Opština Aleksinac je pre nekoliko dana zvanično potpisala ugovor sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima za realizaciju dva projekta. Prvi projekat je sanacija zgrade za stanovanje zajednica, to je dom za smeštaj dece bez roditeljskog staranja Hristina Markišić u Aleksincu, dok je drugi projekat rekonstrukcije i adaptacije zgrade osnovne škole Vožd Karađorđe. Vrlo vredan ugovor za opštinu Aleksinac, ukupna vrednost ova oba dva ugovora je nešto više od 70 miliona dinara i sredstva će biti utrošena na realizaciji ova dva projekta. Ono što možemo da kažemo da je tender za izvođače za oba dva projekta u toku. Nadamo se da će u što skorim roku biti izabran izvođač i da će se pristupiti ovim radovima. Ono što je još aktualno u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, još dva projekta su, tako da kažem, na čekanju. To su projekti za gerontološki centar Lenac i dom u Kulini i ovi projekti su izuzetne važnosti za opštinu Aleksinac, te se nadamo da ćemo uskoro dobiti pozitivnu reakciju i za ta dva projekta i da će vrlo brzo iza njih biti raspisan tender za izbor izvođača. Kažem, vrednost ovih projekata je jako velika za opštinu Aleksinac, te smo zahvalni Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima koja je našla mogućnosti da finansira realizaciju ova dva projekta. Ono što takođe predstoji u nekom sledećem periodu jeste i sanacija, to jest izgradnja potpuno novog mosta preko Žitkovačkih bara. Projekat je završen, u toku je eksproprijacija, moraju da se reše pravno-imovinski odnosi na delu parcela koji su u neposrednoj blizini mosta kod Žitkovačkih bara i privremenog prolaza i u toku izvođenja radova morat će da se oduzmu delovi parcela oko ovog mosta, te kaže naša pravno-imovinska služba završava te poslove. Čim se to završi, sredstva su takođe obezbeđena, finansijer je UNOPS zajedno sa Vladom Srbije, koja je regionalni pravac, Putevi Srbije su zaduženi za ovaj pravac, međutim opština Aleksinac je uzela učešće kako bismo pomogli i rešili ono što je do nas, kako bi što pre krenuli u realizaciju i ovog projekta na nama vrlo bitnoj saobraćajnici. Još nešto što smo ranije pričali, što je došlo i do finalizacije, baš što se tiče odeljenja za urbanizam opštine Aleksinac, usvojen je urbanistički projekat za školsku bazen salu u osnovnoj školi Ljupča Nikolić, te su se stekli uslovi da se krene u realizaciju ovog projekta. Trenutno bi na redu bilo izrada projekta za građevinsku dozvolu, a ukoliko škola uspe da nađe sredstva za realizaciju ovog projekta, znači sada imaju uslove i urbanistički projekat je usvojen od strane Komisije za planove, te ovaj projekat može biti realizovan u nekoj bliskoj budućnosti.